Gledajte N1 Studio Live. Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin postavio je bivšeg šefa uprave kriminalističke policije Beograda Milenka Munižabu i načelnika policijske uprave Valjevo Predraga Đajića za koordinatore rada Novopazarske policije. Prema pisanju Novara sa Munižaba i Đajić u Novi Pazar upućeni su zbog lošeg stanja u policijskoj upravi i kontrole rada načelnika Nermina Ljajića. Šta se od njih očekuje u Novom Pazaru, proverava reporter N1 Nenad Božović. Nenade, kakva je radna biografija Munižabe i Đajića? Milenko Munižaba je dospeo u žižu javnosti kada je advokat Gorana Papića Branislav Tapušković je rekao da je on u aprilu 2020. godine upravo naložio da se Marku Miljkoviću vrati automobil. Marko Miljković je deo kriminalne grupe Beljka Belivuka, to je javnost već saznala. Inače je bio bivši šef uprave kriminalističke policije u Beogradu i dugo godina je u beogradskoj policiji i bio je jedan od najbližih saradnika inspektora Dejana Jovića. Kada je reč o Predragu Đajiću, on je bio načelnik policijske uprave u Valjevu od 2009. do 2013. godine. I ovo je baš i najzanimljiviji deo zbog čega su upravo njih dvojica dovedeni u Novi Pazar da bi bili koordinatori. Kako smo saznali, Munižaba će se baviti radom kriminalističke policije, dok će Đajić biti zadužen za deo koji se odnosi na sam rad policije. U stvari, obojica će kontrolisati i rad policije, ali i načelnika policijske uprave u Novom Pazaru, Nermina Ljajića, zbog kojeg su oni ovde i došli. Ali nešto više o tome, o bezbednosti situacije u Novom Pazaru i o tome zašto su ova dvojica visoko rangiranih policajaca stigli u Novi Pazar, danas razgovaramo sa Aleksandrom Ivanovićem iz nevladine organizacije Monitor. Ajde ovako da prvo pokušamo, gospodine Ivanoviću, da ocenimo kako je bezbednosna situacija u Novom Pazaru. Pa mogu reći da je ona nepromenjena već neki duži vremenski period. Dakle, imamo s vremena na vreme sporadično neke situacije da se poveća broj, da kažem, incidenata u smislu upotrebe hladnog ili vatrenog oružja na javnim mestima, što zaista ugrožava bezbednost građana. Na svu sreću, eto, u poslednjih nekoliko meseci nije bilo takvih situacija kao što je bilo, tako da možemo reći da je ona sa aspekta bezbednosti građana i njihove imovine pre svega nepromenjena već neki duži period. I onda dolazimo do ovih koordinatora i policajca koji su stigli u Novi Pazar pre nekih desetak dana. Znači da su oni praktično dovedeni ovde kako bi kontrolisali rad policijske uprave u Novom Pazaru. Šta se dešava sa policijskom upravom u Novom Pazaru prema vašim informacijama? Pa iskreno, vrlo malo informacija nekih zvaničnih postoji vezano za dolazak ovih ljudi. Sve ono što, da kažem, se po gradu priča kroz neka javna pogovaranja jeste zapravo ono što smo mogli naći u medijima. Znači, evidentno da su ti ljudi tu. Ono što je nepoznanica, da li je njihov dolazak iniciran od strane policijske uprave ili je inicijacija došla od strane samog ministarstva. Takođe, znate, pošto sam ja po vokaciji kriminalista, uvijek se kaže kada raspoložite sa malo informacija, postavite što veći broj verzija. Razlog njihovog dolaska, da li je to bezbednosna situacija ili je možda nezadovoljstvo radom ili možda neki, da kažem, loši međuljudski odnosi u samoj upravi, vrlo je teško dati odgovor. Ono što bih ja isključio kao razlog, to jeste bezbednosno stanje. Dakle, ovde, iako pogledamo afilaciju tih ljudi, dakle, čime su se oni bavili, dakle, pre svega vezano vratno za kriminal i za unutrašnju organizaciju funkcionisanja samo policijske uprave, tako da verovatno su u pitanju ili rezultati koji možda nisu na zadovoljavajućem nivou ili, da kažem, uspostavljanje neke čvršće strukture unutar samih ljudi koji rade u upravi. Načelnik policijske uprave u Novom Pazaru, Nermin Ljajić, je u ovom trenutku najmlađi načelnik policijskih uprava u Srbiji. Da li smatrate da je to jedan od razloga da se on možda nije dovoljno snašao u ulozi načelnika? Svako to može da bude jedan od razloga, ali naravno treba uzeti bezbednosnu problematiku, pre svega Novog Pazara, u smislu da je ovo područje koje se nalazi na raznim krijumčarskim rutama, rutama krijumčarenja opojnih droga, pranja novca i ostalih kriminalnih aktivnosti. U tom smislu je on posebno specifičan i zahteva dodatno angažovanje. Na kraju tu treba uzeti sve ono što se događalo u prethodnom periodu. Mi smo dugi niz godina ovde imali načelnike koji su dolazili izvan Novog Pazara i verovatno je to stvorilo i neke situacije podeljenosti možda između samih kadrova, tako da ne bih možda sve to pripisao nekom neiskustvu koliko generalno uticaju većeg broja faktora. Gospodin Ljajić je u
policijskoj upravi u Novom Pazaru bio prisutan i ranije. On je oficir koji je završio i akademiju. Pominje se da je on pokušao da ovu policijsku upravu dovede u neko stanje koje bi normalno funkcionisalo. Pa je čak oko 140 disciplinskih postupaka pokrenuo. Da li je narušio međuljudske odnose i da li je to uticalo da ministar Vulin iz direkcije policije pošalje ovu dvojicu policajaca? Pa opet kažem, nemamo neke zvanične podatke koliko su ti navodi tačni, ali ako pretpostavimo da jesu, svakako da to može da bude uticaj, jer naravno jedini način da uspostavite disciplinu jeste kroz disciplinske kažnjavanja. Moguće da je to jedan od razloga zašto je postojala potreba da se ovi ljudi pojave. Naravno, ja lično smatram da građani imaju više poverenja kada je načelnik neko koji je odavde iz ovog grada i zato se nadam ipak da će on uspeti u toj nameri da uspostavi taj red. Građani Novog Pazara nisu baš nezadovoljni Ljajićem. Pa ako pogledate ono što se zvanično priča i javna pogovaranja, ne bih rekao da postoji neko izraženo nezadovoljstvo njegovim radom. Čak mislim da postoji možda i više neko optimistično očekivanje u smislu rezultata. I još jedno pitanje za kraj ovog razgovora. Šta očekujete od ove dvojice policajaca o kojima govorimo ovde? Da li mislite da će se oni zadržati neko vreme ovde ili da li možemo da očekujemo smenu sadašnjeg načelnika policijske uprave? Pa ja ne bih očekivao smenu. Ono što očekujem jeste vratno da će oni biti prisutni tu neko vreme, kao i kada smo imali situacije da je žandarmerija pružala podršku kada je bila ugrožena bezbednostna situacija u samom gradu. Gospodine Ivanoviću, hvala vam što ste govorili za N1. Hvala vam. Evo, čuli ste Aleksandra Ivanovića iz nevladine organizacije Monitor iz Novog Pazara. Iz Novog Pazara javio se Nenad Božović. U petak uveče saznali smo od ministra